Da, ja vrlo dobro znam kako je spavati bez slobe i kako je kada ti neko uskrati to i kako je to kada jednostavno ne možeš da utičeš na razvoj situacije. Kako je spavati bez slobe i kako je kada ti neko uskrati to i kako je to kada jednostavno ne možeš da utičeš na razvoj situacije.